Česte ljudi, dobrodošli na naš novi video. Ljudi, novi dan, nova na fak. 1.40, idemo. Ja, evo, gorivo spalo ispod 1,5 €. Ko što rekao, novi dan, nova na faka, mi odnosim po Lenčija. Žuti ništa nije od jutros. A otišu odmah po Lenčija, već povodna. Jest. Ljudi, šta da vam kažem, ja ću odmah direkt u meti, ja ne znam okolo konu, okolišat. Prvo, nadam se da ste dobro svi, zdravo. Kako vam kaže, uzbrdo brzi. Vidite, čuli ste sinoć za tu gigantsku firmu, ali ne baš tako gigantsku ponudu. Sve su, moje mišljenje je da je to sve super, samo ne paše smjena. Jer danas, sutra ja i da počnem radit, pa, bilo kakav posao da nađem, neće nam odgovarat. A ko što kažem, tražimo posao na duge staze, a ne na, na godinu, opet i dvije. Tako i tako objasnio sam, ali ajte. Ali opet stoji ponuda za svaki slučaj, ako se ne nađe ništa, da to kažem, prihvatljivije. Bože moj, što ćemo, tako ćemo se onda riktat. Vidjet ćemo onda ja kad budem počinjala, da ne tražim puno radno vrijeme da bi mogla curcu da kupim iz obdaništa i da je jedna smjena. Tako da, ništa. To je bilo to na tu temu. Evo, mi smo došli, pošto nam obdanište nije daleko, ali smo autom danas jer... Rabat do banki, opet zato što ti nemaš ono preko ja interneta. Ja nemam online pa banking, samo moram svaki put na banku da bi to sve platila. A novi mjesec, nove obaveze. Odosmo pa Lenčija. Opa, uzeli smo Lenčija. Što se kaže, opa. Lenčija je zaspala prije vremena. Oj, Lenčija. Pošto mi nismo do sad htjeli ostavljati na spavanju. Ali eto da smo znali da je već zaspala. Ali ustala je mi na vrata, ona ustala. Nije to kako ona kućna rutina što ona ima, pa je malo to sad joj. Neće da jede ljudi baš najbolje. Ali da se igra, tu hoće. Još treba ta neka rutina da se navikne za to jelo. Ali bit će to sve polako. No tu je ona, sjedi s njima, ali neće da jede. Uj, to slabo pojde. Vidio sam one bombonce vitaminske. Pošto ja ubacim ovakvu kuticu, jednu onu malu kestu Haribo medića, zato što ima takve vitamine, one dječje kao gumene bombone, isto medjedići. I pomiješam tu je tableta bombona sa tim medvjedićima od Hariba i ona to pojede bez problema, mada i ovako će ona nju pojesti, ali bolje bilo što da pojede nego ništa. Ali sad kad smo došli, bila već zaspala, ustala je, pa je malo, prvi put da sam vidjela da je plakala. Da, začvori pošto je vjetar. Dobra je, uglavnom dobra je, što je najbitnije, nije... Kako sad se izrazim? Nije zeznuta, uopšte znači kod kuće što bude. I to nam je najbitnije, da se ona, da joj se sviđa. Privikava ponova. Jeste. Odnosno, ko što je rekao, sad u banku. Posle banke gdje ćemo buk sam za najvjerovatnije kući. Ali što ima isto jedna mana kod djece koja su u vrtiću. Znaju da kući ne mogu dobiti ono što oni hoće. A u vrtiću dobiju ono što oni hoće, tačno. I sad onda poslije vrtića, onda imamo zadnja dva dana, tri dana, Lena ono bude u početku, ono malo ono nije bezobraza, nego ono hoće ona što ona hoće u vrtiću, pa dobije. Međutim, onda se to treba korigovati jedno, dva, tri sata, onda ona dođe na ono svoje ponovo. Ma dobra je opet, ljudi, bolja nešto je bila, iskreno. Ja mislim da je to kod djece većinom, sad ne znam. Jer sad kad uđe, legne, odspava, okej, pokuša ona oni svoje... kak su oni dječije zavrzlame da proba, da li će joj proći, ali to kod mene ne prolazi, tako da zna da ne može sa mnom, a proba s njim, jer na njoj dosta toga normalno koji svaki roditelj popusti, ja baš i ne, jer ja trenutno nisam, rekla sam vam, mene hormoni pucaju, tako da mi nekad stvarno nije do dječijih onih kajde kaže za jebanci. Uglavnom, dobro je to sve. Bolje je nešto smo mislili, iskreno. Bolje se prilagodila nešto smo mi mislili da hoće. To je dobro, to je dobro.
iznenađujuće, zato tako brzo i ostaje sama. Drugi dan već je sama bila. Aha. Znam ste sada morate vi konstantno s djetetom da sjedite. Evo upravo da... sinoć me mati osvala i govori yes. Njena prijateljica nekako ima dijete. U Švedskoj gore u obdaništu neće dijete bezni. Dijete puno vezano za... I to vam je veći problem, neko je napisao gore i ostavi da plače. Tačno. A mora se naviknuti. Ništa. Imamo sreće na to polju. Aha. Odosmo ljudi. Na snarde, završio sam bio sadakom, bilo je dugo papiri. Kartice se izgubila, nisam mogao platiti. Otišle su pare. Odeše i pare. Oj, a to se za osiguranje ovogodišnje. Uz čaj da ne da Bože sad da si u Evropi, imamo pogodnosti. Kako ono kažu, hotel s 5 zvjezdica, ali ne daj ti Bože da dođe do toga. Opa. Yes. Mm-hmm. Platio je ljudi, međutim sam uočila na papiru da je 67. 62. 62. Izvinjavam se. 62 i 70. Znam da ima sedmica. Rako, ja koliko se sjećam, bilo je 46. Jest. Kaže, aj vratit ću se i ode da provjeri. Ljudi su za to, koliko, kad je nama, ne, možda... Ne, poskljel za ovog, gdje sam kod nas. Ajde manje više, znači, nima vidiš da ti je došao račun od 46, oni su poskupljali u tom vremenskom peripezi. Ovaj, na 62 eura. Gdje god dođete, što god hoćete da platite, sve je otišlo po 10-15 eura više. Samo plate stoji u mjestu. Nema veze, bitno da je se platilo, hvala Bogu, imaju se pare da se plati, tako da, šta bi to bilo ne daj da Bože nema. Da zafali, bolje je da ja dam, ajde kažem, 14 eura, koliko je više ekstra, ne. Nego ne daj Bože da nemaš tog osiguranja na putu, nešto da se desi, bolje da se ne desi. Kod nas je Lina čak od njih dobila kartu da je osiguranja. Jer ima besplatno osiguranje do 18. Nije besplatno, godine. Naplatili su. Nije, to je 129 za mene i za tebe. Bilo je 90. Ja, to je poskupljalo sve. Sve dobre, to je manje više, uglavnom znam da čim su nju prijavili, otišla je cijena gore. Sad sam pitao za drugo isto dijete, sam ćeš i prijaviti. Imamo poteku ljudi, unče im je želdac, užasno. Otišao je i u apoteku, ne, jesi spominjao da te boli želdac? Ja sam sve rekao. Ima 4 dana sigurno. 3,5 dana, 4. Ljudi, jeli smo neka jaja, spominjali smo pri jednom od prethodnih videa i odmah nas je zabolilo i mene i njega, ali mene je uspjelo proći, ali njega je to još ne prolazi i mogu vam reći da apsolutno od tog dana ništa i ne jedim. Otišao i dobio, ja sam njom odmah rekla da je Iberogas, samo što je drugačije pakovanje bilo prije, kapi. Ima dobra su, učinkovita su, pa vidjet ćemo će njemu šta pomagati. Šta god pojedem, šta god popijem, ljudi. Želac se grči. Ne mogu da objasnim to na njemačko zato što ne znam perfektno njemački, onda ja moram nekako na neki svoj način da objasnim ljudima. Ne možeš u tom momentu sad uzeti telefon da prevodiš, da pokazivaš jer... A pokažeš dio koji te boli i čao. Pokazao sam dio jednostavno i... Jednostavno znači kad samo sam... Samo što on u apotekama onda ima 1001 pitanja. Kad sam gladan, grčim se, ponovno boli me. Doslovno onaj tupi bol. E, tako kako se to kaže na njemačkom, ja ne znam. E, više, kad se najedem, prođe me na 10-15 minuta i onda opet nastavlja. Napijem se vode, nastavlja, konstantno, ne znam... Ja, crveno. Ište, crveno. Pusti samo dva auta, nisam ja htjel da pusti. Ja ne znam, ova raskrsnica, Bože dragi, ja ne znam kako svaki dan nije neko... Nastrada, evo. Tačno. Tako da ovaj, mogu jest, nijem problema, kad imaš li, kaže, stolcu mekan, ovo, ono, ovako, onako da se ne izražavam. Da li te boli srce, bo šta će me ženovska glava, bolit grom ti, ja zdrav, prav, kudren. Da li te boli glava, ma ne boli me čovječe, želdac me boli, ne znam šta mu je. Dobro, ljudi, ima tu malo i nervoze oko posla, malo ovog, malo svega se tu sastavi, ali da ga boli, boli ga tačno od onog dana kad smo uzeli u Lidlu jaja. Znači, i šta smo neće moja više jajima, usta ta jaja uć, nema šanse. Tako da nema 4 eura. 4 eura 10 jaja, ali bar znam da su friška.
kad bi im plaćao 4 eura za cijeli život konstantno. Ne. A vidit ćemo da ima razlike, ima sigurno. Da ima se, još nismo na najha. Od straha ljudi još nismo ni počeli koristiti. Oj, boli me to, tupi, bol me boli, tupi, ali hajde proći, proći. Će valjda od ovog. Ako kaže ne prođete za 2-3 dana, otiđi svom doktoru i nek vide šta dalje, kako dalje, tako da... Idemo dalje. Dome dalje. Evo nas, narod, došli smo malo iz galeriju. Ajde. Lenčija smo izveli iz Rajza u Rajz, pa ja mislim da je to stvarno all inclusive. Znači, sve pogodnosti dijete ima, pa Bože. Neće. Tako da mi idemo malo Lenči da se igra, mi ćemo sjest tu sa njom i odmorćemo se. Mislim, odmorćemo se od odmora, jel? Ništa, idemo polako. Neće. Ovo ljudi, sad sam popio ovo. Našao flašicu i nasao mi čovjek ovako otprilike malo vode. I 20 kapi sam dernom. Danas moram 5 puta dernuti to, po pola čaše. Okus je, kakva žena, ljaka. Sparina je neka, čovje, 26 stepeni, auto mjeri, znači vanjsku temperaturu, a naoblačilo se da hoće Bog dom udariti. Ali sad, o tom potom, jel. Kako ono piše tamo, 20% bege kiše, što znači neće biti nikako. Dok ne zagrmi, dobro. Ništa, mi smo malo došli s Lenčinom, Lenči se dole igra. Ima curica, igra se, ma ima svega ovdje, baš ono. Kutak za malu djecu. Čupa se igra. Upravo. Mi ćemo biti ovdje još, što se kaže, malo, sjest ćemo i onda ćemo ići dalje. Evo nas, narode. U... Daj, mano. Kad sam dao? Pa ništa, onda. To smo da idemo, pošto ovdje zna uvijek bit. Kako ono zna biti, djeva? U jedan par, kad im ostane. I onda ti bude to pošto zašto, sam nek se proda. Ja sam patio 46 euro za 16. Tako da, daj man ko daj man, znate sve kakve su cijene. Po men, ja što u zadnje vrijeme da mi bin gleda ovako sebe ve kroksice, ali malo veće, ali ovdje to u daj manu slabo ima. E, upravo sam naletio na kroksice i pasta ovo 75%, znači popusta košta je 12,5 eura. A bile su 50 eura. Ima čak i moj broj. Samo mi se možda ne sviđa. Zato što su fazon kao patike, premekane su, znači premekane. Ali evo sad ćemo da vidim, pošto ima ovdje kroksice. Ali kroksice zatvorenog tipa, ovako sam, znači da je ovo otvoreno. Da probam da nađem. Evo ovo, ali ovo mi ne sviđa mi se. I ovo je 49 eura. Evo normalni, ali nema broja. Ništa, ljudi, upravo sam ja vidim, ovdje sam nisam vidio pored očiju, ali cijene su drugačije. Ova je gore bolja cijena, samo zatrnuti, ali ne vezi, oce, visjeć ovako. A šta ti misliš da ja sve to isječem? Da isječem papuče. Ajde. Evo, narode, vidite ovdje, ovaj štand ovdje se ne mijenja konstantno isti. Ja ga zovem pijačarski štand. Jesu 170 kusur eura, ali za mene pijačarski štand. No, ovdje, ja mislim, Skechersove. Jesu li ovdje? Nisu. Ovam dole, niže, hajde. Dođi. Ovo 29, sve top, top. Evo tu Skechersove. One su dosta, najbolji su. Evo. Najbolje su. Tam polako. Ajmo. Ovi isto, ovo su ekstra. Ekstra, ekstra. Koji? Ma ovi. A ja samo gurneš noga, ekstra, to mi se sviđa. Dobre su one, one su za svačiji nogu. Aha, Lenči, Lenči. Am polako. Cijene kakve su? Kakve ste cijene ovdje? Okej su. Daj ima uvijek kakve sa cijenama. Samo što ne ima. Slabo. To najviše ima ono pri jesen ili... Nema modela iskreno koji se meni sviđa.
Šta ne radi? Oj, curi joj, daj mama ovo završi. Ajde, ide, nos mami. Nos, nos. Evo nas naroda na ženskom odjelu. Dođe vam Lenči, Lenči, Lejna. Skečers ove ženski ima duplo boljih, ljepših modela nego muških. Stvarno ima baš ekstra lijepi. Ovo je kap, koliko se sjećam. Jest, kap. Papuča, razni. Evo nas ovdje. Ne znam šta je uštikla papuča. Nisam siguran. 34 eura. 25. Lenči, biš vam? Jedan broj ostaje 36 i ono sa 50% sniženo. Koliko to para? Sa 85 na 42 eura. Pa jo. I što je po jedan broj? E, to su oni što su ostali pa jedan. Ove su dole, ali ne broje mog. Evo imaš ti broj svoj, Crocs. Ne ima to. 50%, koliko je to onda, 20 eura? 25 eura. 23, 4 eura, tako je. Ove su prelijepe. Ali nisu tvoj broj, jesu? 40, ali mene je noga otakla. Paš, Lenči, pazi. Otakla mi noga. Pa jesu tvoj broj, jesu? Ma jesu, ali... Opet joj curi, mama. Joj. Ja čuje, piću mađe. Pičku maternu. Ajde polako, nema onda ništa. Evo žene, samo na valte, vidite kakve su runjave. Ove su lijepe. Dalje tam. Ajmo dalje, ima i ovi su, Bože sačuvaj. Evo. Štaš? Idu, idu polako. Evo narode, uzeli smo. To su ove papuče. Evo otprilike, sad će bolja kamera biti. Evo je. Ona je 50%. Bile su 23, za 23. 11,5. Za 11 rića. To je za dž. Ume nam govori kad jedan broj ostane. Možete da ostaje pojesti na ovu. Ja često tu uđe da pobjedam. Lane Skechers sa 46, sjeća se kad smo platili 11 eura. A, 40 nešto bilo. Ništa, idemo da platimo karticu. Idemo polako. Napolju, narode, pogledajte ovo. Malo je pala kišica, ali grmi. Ali ono kad grmi, daj Bože da bude kiše. Treba da puši vjetar da donese kišu. Ali ajde. Lenči, sigra Lenči mora ići na tuširanje. Jer sad ovo kako krenuo vrtić, pa ljudi sam sada mora kupati. Ona je sve prljava bude vrtić. Šta je bilo? Pa kamion, nije kamion, traktor. A ti nam to šta spremaš? Ništa specijalno, samo za pržit. Samo da se proprži malo ljudi, želac mu boli u, baš u vražju mater, tako da se izrazi. Uzeli smo pile i u pitanju, cijena mu je 6,99. 7 eura, eto, to je tačno. Bilo je prije jeftinije, ne znam koliko je prije bilo. Ne znam. Ajde kažem, možda 5 eura, 5,5 eura, da je to, a sad je otišlo malo više. Ali još pristupačno samim platama ljudi, ja kažem da je pristupačno. Kutura. U Lidlu je 6 eura 5, 400 grama. 5,5 eura. Baš je skupo. I svi narode ovdje koji znaju i Švabe, i Rusi, i stranci, i mi, i svi kupujemo kuturaka. Šta će se udarila? Da vidim. Pa kako? Kako? O, Bože, dragi. Zato što gura, ona je voz u usta. Ona je mazulja, vidite, čim je prst u ustima, ili je gladna, mama, ili je žedna, ili se spava, drugi nema. Da je gladna, vidite što je prljava po licu. Oj, prljavo mače malo. Mi ćemo sad kupat, tuširat za čas. Mama, morat ćemo kost. Hoćemo na kost, pa ja spavaj se. Hoćemo kost. Pratio je. Mora. Znači, ti ide kost. Ništa, narde. Idemo da pečemo malo, da jedemo, da se tušnijemo. Lenči će sigurno se bacit pod oblake. Odosta. Evo nas narode, ja i Lenči. Idemo do prijatelja. Supruga ostala kući da malo odmori. Jer ima onaj stomak malo zezao. Beba malo zeza, nije stomak.
boli stomak, pa će prileći, što se kaže, jedno sat i po dva sata, manje više. Nek se odmara, što se kaže, sad ću ti još malo. Baš ono što se kaže, vidi se na njoj da je muči beba, ali eto, nikada ono da pokuca, što se kaže, da se ide, da se to završi još. Eto, nadamo se da će biti uskoro. Ja i Lenči sam morao probuditi, jer istog razloga spavala je malo u vrtiću, pa smo je probudili. A zaspala možda na 50 minuta, ustade, tamo što smo mi na vrat, ona je ustala. I super, rekao onda, rajde. I došla je kući, kupala se, sve fino završili. I spavala je, boga mi, pa dobri sat, tipo, omogući, sat, tipo, blizu, sat, tipo, dobri spavala. Mogla bi ona još spavati. A znamo da neće večera zaspat za ujutro. Jer onda ujutro se teško se ustaje, teško je za ustajanje, bože za dragi. Tako da, sad odnosno malo kod prijatelja, njegovi su ošli na more, pa mu dosadno, pa ću malo praviti onaj društvo. Tako i kad su Lenči, duša, šta je? Tako da, kad ja sam bio samo u pravištu društvu, tako on bi prođeo nešto, skaže, vrijeme. Ali sve to dobro. Jel, idemo pa. Evo nas, ja i Lenči, što se kaže, vraćamo se kući. Na sjedištu ima ulje i imaju sladoledi. Uzeli smo sladoledi da se može malo rasladiti, jel? Tako da, evo, Lenči se igrala, bila sama, prijateljica je nije bila kući. Prijateljica je na moru. Ali ima ga se. Tako da idemo kući polako. Supruga je bila, ostala kući sama. Malo odspavala, odmorila se jer sinoć nije oka sklopila. Znači, 20-30 minuta. Beba je zezao. Što se kaže, sad ćemo kući malo. I eto, nema pođe, da vam začas. Ale ne vezi. Što, idemo s kod kući, evo. Evo nas, narod, došli smo kući. Ti se naspavala, boga mi, odmorila se. Dobro, Lenči je bila ono, malo te neka si ti htjela da vidiš, ona htjela da ustane. Onda sam ja s Lenčom otišao začas. Bili smo kod prijatelja, pričao sam. Malo smo tamo bili jedno dva sata. A šta sad to radiš? Još bih nešte vjerovat. Kako ono tako? Bili smo u pijani. Kaži. Domaći. Taj te ravnac možeš li da kućiš? Evo sam. Očišćeni. Što znači, bit će čega? A bit će hrane za kokoši. Šalim se, ja ovo volim. Ljudi, on ne voli, nije ljubitelj, ali ja volim posolit. Ne volim onaj šećerac, ovo nije šećerac. Ali, šta ja znam, ovo sam ja čitav život jela. Moja mama sijala, tako da. Ovo smo ubrali kad smo bili u cvijeću. To je ja bio... smo brali cvijećem. To je bilo jučer, jel? Nije. Kako je jučer? Kako je jučer? Prije dva dana. Znači, gledaj, unazad, dva klipa nazad, videli ste cvijeće i smo brali. Pokazao sam, mislim da smo... Nema ljudi da kupite ovako u ovoj... Nema toga. Očićeno dođe u Lidlu, ali to je ne znam kakav je. I to slatki onaj. A ja slatki ne volim. Ne mogu ga posoliti ko... Čija, mrše, brate. Miriše. Ah. Baš žito, osjeti se. Isto kao da sam ušla sad u mame u vrt i prolazim kroz ono klas je tako miriše. Baš osjeti se miriše. Baš, daj mi jedan, imaš čitav. Imam, ovako imaš što čitav. Ja. Evo, baš ovako, ja se izvinjavam. Pošto malo kamera moram. Ovo su mladi, još su... A koliko bi još trebalo po tebi da bude, da kažeš? Nije, on još sazrio. Ali otprilike. Ali za kuhani kukuruzi treba da je mlad. Evo ja kad ostari bude tvrd. Jel, znači ovo je znači idealno sad? Super, ja. E pa to. I nije najbolje ovako ova boja. Objašnjava da li je mlado ili... Da vam će čak to biti. Koliko smo ih nabrali? Koliko ih ima? 2, 4, 6, 7 komada. Ja to ne jedem. Svi moji sa strane to jedu, ja to ne volim, stvarno. Probao sam, jeo sam... A zanimljivo li je u hrani ovako kad se kuha on kukuruzu? Ne, ne znam, stvarno... Kukuruze, ko što mada ja kažem, kukuruze.
Ja to mogu reći, ja to kažem za sebe, ne govorim za ljude drugi koji to voli, a ovo je za mene hrana za kokoši. Pa zato sam odmah na startu rekla hrana za kokoši. Pa bukvalno koliko sam puta uzao onaj iskomio. Jesi komio si onaj zreli i osušen. Osušen i dao kokošima, tako kako se zove taj... Žito. Ne. Kako se zove ta drška? Kli. Ne, još ima jedna riječ. Otučak. S otučkom. Otučak od otučak i drobim ga finom kokošima. Ali mi kažemo otučak, ali ne znam. Otučak i ja sam isto, znam zato, sad ne znam da li ima još kakva riječ. To je ona sreda od ovog kukuruza. Ja. Ali to ona je osušeni baš. Čaj od ove svile od kukuruza. Ekstra zdrav. Nemam pojma, ne znam. Ali... Tako da, eto, narode. Danas smo bili tu, tamo, lijevo, desno. Što se kaže... Da se razumijemo, ljudi, ja kažem, bili smo u Zijanima. To je njiva... Mala smo. Beri koliko hoćeš, nikad se ništa neće. A jok, mene čovjek onaj satro sa njim traktorom sve toga. Nije čovječ, ja njiva tu. Neće ti niko ništa, mi smo uzeli sebi. A u mene... Nisam ja uzela ton, 6-7 komada, da je to... Ma ništa, to nije. Tako da, eto, uglavnom, dobro je to sve. Ne znam ti šta nikom, ništa neće, zato što ste njevurine. Neće. Tamo njima to bude nepojmljivo, zato što oni svi uzimaju onaj kukuruše čerac, a ovo koriste za hranu, za krave. A zašto je za krave, za svinje, za... Za silažu, ma ja, za te stvari. Ljudi, ja sam odrasla u gradu. Jesam. Ali meni nije strana ni krava, ni ovca, ni njiva, ni motika, ni lopata, ništa. Da se razumijemo. Ja sam dijete sa sela. Ja sam rođena u gradu i živjela u gradu i... Ljudi, u mom selu... 40 dana mojih prvi sam provela na selu. U mom selu gdje sam u srednjoj Bosni, i... Što se kaže, ovaj dole, tuzlanski dio, tuzlanski TK, kanton, gdje mi smatra na strane, pošto su moji roditelji bili tako mirni, divni, pa su malo tamo, malo vam. Ali o tom potom to će doći neka tema, nekad, malo kasnije. Pa tako da sam ja bio... Pa tako da sam ja, bio mirno dijete, svaka šlama, trešnja, kako ima još ime, šlama, kako ima još? Ruš. Znači i taj hrušt, eto, uglavnom šlama, trešnja. Kako vrste trešnja? U selu im je bilo, pa sigurno jedno 30-ak, 40, 50, ne znam, nija. Svaka vršika je bila slomljena od strane mene. Zato što je ona bila jedna jedina gore i na nju se crne. E neće biti ni jedna, ja ću svaku slomiti. I upravo kad krenete sad ukroz to selo, u Travniku, selo se zove Očarevo, to je znači srednja Bosna, u Bosni i Hercegovini. Ljudi, gdje god ima... Najveća župa u... Ili je prva ili je druga po veličini, ali ne znam, otprilike... Ukupno 11 sela. 11 sela. Znači, gdje god ima, znači, šlama, trešnja, vrha nema, vrške nema. Ja sam i slomio. Žuti je slomio. Tako da... Dobro, poravilo se. Dijete bila mirna i ja se čudim što je Lina zvjerke. Ali ajde, dobro. Ništa, narode, bilo bi to za ovaj današnji dan. Ostajte mi živo i zdravo i veselo. Idemo sada kuhati. Idemo, mislim, iće da ona kuha, ja to ne volim. Tako da imate jedno veliko manje sa kukuruzom i od kukuruza i od nas i od nas ukupne cijele porodice, jel, ukućana naši, jel, ovdje ima ja, Lena. Ti, ja i kukuruz i beba. Pa ja. Beba će doći. Kukuruz, mam. Tako da... U sklopu mene. Tako da, narode, vidimo se i veliki pozdrav za sve vas i hvala na velikoj podršci. Ništa puno, samo stavite dva klika, ništa to puno ne znači. Ko nije isto, ne mora, ne želi, nije pod moranjem. Svako dobro, vidimo se u sljedećem videoklipu. Ostavite mi pozitivno. Ćao.